Hvala mnogo na ovom uvodu. Hvala mnogo što ste me uopšte pozvali da održim ovo predavanje. A naslov je onako više reklamerski, dakle treba staviti neki naslov koji će da ljude zainteresuje. Ako samo stavimo post, to ne znači ništa. Možda bude ko zna šta. Ja se već na početku malo moram da ogradim da ću ja ovo predavanje možda drugačije da koncipiram nešto što ste vi obično navikli i pokušat ću da govorim o postu sa jedne druge strane, dakle ne sa one strane koju obično imate priliku da čujete. Ja ne bih tu da se ponavljam, jer one stvari o postupku duhovne prirode i tako dalje, o tome ste čitali, o tome se piše, o tome se govori, tako da bih ja radio svetio malo neke druge probleme u vezi sa samom temom. Počet ću tako da danas je 2017. godina i ovo je godina mnogih godišnjica. Jedna od tih godišnjica, pored ovih iz naše istorije, jeste i godišnjica velike oktobarske revolucije, dakle komunističke revolucije. I neki će da slave tih 100 godina, ali će isto tako biti tužni kada se prisete da Sovjetskog savjeza više nema i da nema gotovo više nijedne zemlje koja je komunistička. Šta se to desilo da komunizam kao jedan ideal, kao ideja nisu opstali čak ni 100 godina? Mnogo je razloga tome i mogli bismo o tome da diskutujemo i da govorimo, ali sigurno da je jedan od ključnih razloga otuđenje, otuđenost. Dakle, imate jednu ideju koja je tako uzvišena, tako visoka, koja govori o bratstvu među ljudima, jednakosti, pravdi i tako dalje, i vi živite sa nadom da ćete dostići taj ideal, da ćete dostići neko pravedno društvo. A onda kako vreme protiče, raskorak između vaše ideje i vaših ideala i istorije u kojoj živite postaje toliko veliki da na kraju ljudi prestanu da veruju. I kada ljudi prestanu da veruju, onda sama ideja više nema nikakvog smisla i ona propada. Dakle, otuđenost je, mogli bismo reći, jedan od glavnih problema sa kojima se svi možemo suočiti kad tad i u bilo kom trenutku. Kada govorimo o postu, ja se plašim da mi često upravo imamo jedan vid otuđenosti, kao što je imala i ova ideja koja je 1917. godine počela u Sovjetskom savezu. Evo daću vam par primjera. Kada su Atanasije Sinait iz 7. veka, kada su ga pitali o postu posle duhova, on kaže ovako: koliko traje taj post i zašto je skraćen? A on odgovara da su ga sveti otci skratili zbog ekonomije. Sa jedne strane je se poklapao sa paganskim praznicima, a sa druge strane, kaže on, po mom mišljenju, zbog nemarnosti i oglušenja ljudi. Meni je ovo jako zanimljiv primer, zato što vam govori o jednom čoveku crkve u 7. veku, koji uočava da su ljudi nemarni po pitanju posta, da se oglušavaju, i onda on, uočavajući problem koji postoji sa postom, pokušava da ga reši. On ga rešava tako što predlaže njegovo skraćivanje, jer ne postoji drugi način. Dakle, on se trudi da smanji ovu otuđenost između ideala posta i onoga kako ljudi realno žive. Dakle, trudi se tu granicu da ne proširi. Ja ću sada ovde navesti još jedan bitnu činjenicu. Kada pogledate dokumenta koja su usvojena na saboru na Kritu, i o tom saboru ćemo govoriti verovatno ko zna koliko godina posle njega, i pitanje kako ćemo i da ga prihvatimo i na koji način, ali je zanimljivo da ipak u dokumentu koji se baš tiče pitanja posta kaže se ovako: činjenica je da se mnogi vjerni danas ne pridržavaju svih pravila posta, ili zbog malodušnosti ili zbog životnih uslova, šta god da su oni, pa se idu tri tačke. Međutim, ovaj dokument o postu na kraju zaključuje i kaže: pa ipak mi odlučujemo da su svi postovi jednako validni koji danas postoje i da svi moraju da se poštuju sa jednakom snagom. Ono što je meni bilo zanimljivo jeste da u prvom primjeru imate čoveka koji pokušava da smanji tu granicu, tu razliku između života realnog u crkvi i onoga što su ideali crkveni, a sa druge strane ovaj dokument na Kritu kao da se nekako oglušuje o tu otuđenost i kao da ga u principu i ne zanima. Dakle, on identifikuje problem, on vidi da većina ljudi, ili barem ovde kaže da mnogi se ne pridržavaju, ali pri tome nema ni jedan način da to reši.
ne nudi nikakvo rešenje. Njegovo jedno rešenje je zapravo da nastavimo po starom. I ta granica otuđenosti se širi. Što se tiče samoga posta, o njemu ćemo još nešto da kažemo. Imamo, na primjer, iz 12. veka, pa ćemo pomenuti još neke primere. Teodor Valsamon, koji je bio veliki kanoničar, kaže: zaista, ustanovljen je samo jedan 40-dnevni post koji prethodi Svetoj Pashi. Kad bi postojali drugi, pravilo bi njih pomenulo, ali niko razuma neće, mislim, da ukori one koji postaju i u druge postne dane, tokom postova svetih apostola, uspenja presvete Bogorodice i Hristovog rođenja. Dakle, Valsamon u 12. veku pravi jasnu razliku između postova koji su opšte obavezni, opšte važeći i oni koji su posebni. Dakle, opšte važeći post je bila sreda i petak i velika četrdesetnica, dok su ovi ostali bili postovi koji nisu imali opšte važenje. Što se tiče ranog hrišćanstva, moramo se malo samo podsjetiti da, i to je bitno za naše razumevanje, rano hrišćanstvo nastaje pre svega, dakle, od zajednica, od judejskih zajednica koje primaju hrišćanstvo. Dakle, to su bili, sami znate, sveti apostoli. Kasnije će širenje hrišćanstva i pagani, odnosno nezdobožci, postati hrišćani i prihvatiti hrišćansko učenje. Međutim, Jevreji takođe su imali post. Imali su ga i stari Feničani, imali su ga i drugi narodi. Dakle, post nije bio nešto što je specifično vezano samo za hrišćan ili samo za Jevreje. Ono što je zanimljivo jeste, na primjer, da kada pogledamo jevrejsku tradiciju i vavilonski Talmud, to su, dakle, instrukcije za vođenje jevrejskog načina života, koje je nastalo negdje među 3. i 5. veka, tako je sastavljeno, u njemu se kaže da je post zamena za žrtvu. A zašto je post zamena za žrtvu? Zato što je nestao hram. Kao što i sami znate, jevrejski hram je bio uništen, više nije mogla da se prinosi žrtva, i umjesto prinošenja žrtava, post je bio zamena za to. Međutim, istovremeno i kod i u Talmudu ćete naći druge delove koji osuđuju post. Jedna od stvari zbog čega su oni osuđivali post jeste zato što su smatrali da onaj ko mnogo posti u opasnosti je se razboli. A ukoliko se razboli, on će biti na teret zajednici. I time će da učini samo još veće zlo. Tako da vavilonski Talmud će da osuđuje ovako nešto. I uopšte gledano, ako pogledate kako u jevrejskoj zajednici posmatram post i kako u hrišćanskoj zajednici, vidite da samo hrišćanstvo je tu dosta radikalno. Dakle, u hrišćanstvu sećanje na jedan tužan događaj, kao što je bilo Hristovo stradanje, ali i njegovo naravno slavno vaskrsenje, nije bilo posni događaj, nego je bio događaj koji je bio vezan za banket, odnosno za jelo i piće. Dakle, hranili su se hlebom i vinom. U odnosu na starozavetno shvatanje, gde ste vi, kada imate jedan tužan događaj, postili da bi se pripravili za taj događaj. I imamo u vidu da već rani hrišćani imaju pritužbe, i tako čitam u Delima apostolskim, imaju pritužbe o tome da se ne bave dovoljno socijalnim radom, odnosno da ne pomažu dovoljno i one jeline koji su iz paganstva i ne donose im dovoljno novca, odnosno pomoć kako bi oni preživeli. Ja ću vam dati sada još nekoliko primjera, čisto da vidite kako je rano hrišćanstvo shvatilo i razumevalo post. Ovde sam uzeo par citata Jermin Pastir. Smatra se da je ovo delo nastalo negde najverovatnije u drugom veku, ili polovina drugog veka. Pa kaže ovako, u jednom od svojih viđenja, kaže: šta je to straža, zapita Gospod. Postim, rekoh Gospodine. On reče: kakav je to velion post što postite? Kao i obično, Gospodine, rekoh, tako postim. On reče: ne znate da postite Bogu, niti je taj nekorisni post kojim postite pravi post. Zašto to govoriš, Gospodine, rekoh ja? Govorim ti, veli on, zato što nije to onaj pravi post koji vi smatrate da postite, nego ću te ja naučiti koji je post ugodan i savršen Gospodu. Da, Gospodine, rekoh ja, učinit ćeš me blaženim ako budem doznao koji je post ugodan Bogu. Slušaj, reče on, Bog ne želi takav sujetan post, jer posteći se tako Bogu, ti ništa ne činiš za pravdu. Nego posti Bogu ovakav post, ništa zlo ne učini u životu svome, nego služi Gospodu čistim srcem, držeći zapovesti njegovi, hodeći u naredbama njegovim. I neka ni jedna zla želja ne dođe u srce tvoje. Veruj, dakle, Bogu da ako to radiš i bojiš ga se i uzdržavaš se od svake zle stvari, živećeš Bogu i ako to činiš, činiš post veliki i ugodan Bogu. I još jedan citat iz istog dela kaže:
izvršiviš ono što je napred napisano, ti u onaj dan u koji postiš ne okusi ništa osim hleba i vode, a od jela koja si imao jesti tog dana, saberi zbir troška tog dana kad si to imao činiti i odvojivši na stranu podaj to udovici i siroti i onome koji nema. Tako ćeš imati smirenu misao da bi od smireno umlja tvoga onaj koji to dobije ispunio dušu svoju i pomolio se za tebe, Gospod. Ako dakle tako učiniš post kao što ti zapovedam, tvoja će žrtva biti ugodna pred Bogom i taj post će biti zapisan i služenje tako učinjeno bit će dobro i vedro i blagougodno Bogu. Dakle, ovo sam neka od najranijih svjedočanstava i ona govori zapravo o tome da je post bio nasljeđe iz judejske zajednice, ali da i tekako hrišćanstvo želi da mu da potpuno novi smisao. Dakle, u ova citata koja sam dao, akcent uopšte nije dakle bio na hrani, nego je akcent bio na tome šta možete vi da učinite za drugoga. Ima još jako mnogo takvih citata. Tako, na primjer, Aristidis iz drugog veka piše caru Hadrianu i kaže da hrišćani postoje 2 ili 3 dana tokom sedmice kako bi obezbedili hranu onima koji su nemoćni. A Isidor kaže, ako postiš redovno, nemoj biti ispunjen ponosom, ako misliš visoko o sebi zato što postiš, onda ti je bolje da jedeš meso. Bolje za jednu osobu da jede meso, nego da bude ispunjena ponosom i samozadovoljnošću zbog toga. I ovaj duh pomoći i pomaganja onima koji su nevolji vidi se u večernjim stihirama srede prve sedmice velikog posta, koji kaže ovako, našem telesnom postu, braćo, pridružimo post duhovni, pokidajmo okove nepravedne, razvežimo čvorove nasilja, pocepajmo sve nepravedne ugovore, dajmo hleba gladnima, otvorimo naše domove za sirote beskućnike, da bismo privukli veliko milosrđe Hristovo. Dakle, sve ovo što sam pokušavao sada da vam navedem, govori o jednom potpuno novom načinu na koji hrišćani treba da pojme post. I kada bismo pokušali da tumačimo sad ovo sve što smo ovde rekli, a navešimo još neke primere, mi bismo zapravo mogli dođemo do toga da je rana hrišćanska zajednica bila zapravo vrlo mala i naravno nije bila u nekoj mogućnosti velikoj finansijskoj. I sam njihov post bio je jedan mali doprinos, jedna mala žrtva kojom su oni štedeći za hranu omogućavali da pomognu drugima, odnosno da izađu izvan sebe. Koliko vam je to sad jasno, ne znam, ali u principu možete da shvatite dakle, da post nije bilo nešto što se ticalo mene i samo mene individualno, nego je moj post omogućavao nama kao zajednici hrišćanskoj da izađemo izvan sebe i učinimo nešto što je korisno celokupnom društvu. I time se pokažemo da smo mi zaista korisni delovi društva i da nas na to poučava sam Hristos. I da mi time Hrista činimo prisutni. Jer je Hristos bio taj koji je pomagao svima bez razlike koje su vere bili ili čak i kakvog su ponašanja često bili, osim ako imaju dobru želju. Tako da, ako bismo nekako pokušali da sublimiramo ovo, možda je to preoštro reći, ali se meni čini da je najveći problem danas što mi zapravo nismo u stanju da prevedemo post na današnji jezik i da ga učinimo relevantnim danas. I daću vam jedan primjer. Ako shvatimo sve ovo, dakle, o čemu se radilo u toku posta i da je to bio taj iskorak naš izvan nas samih i pomoć drugima i tako dalje, onda bismo danas možda mogli, pošto danas više nismo tako mali kao hrišćani, ima nas jako mnogo, barem koji se nosimo i kitimo tim imenom da smo hrišćani, i nismo više tako ni siromašni, imate jako bogate hrišćani ljude koji su vrlo uspešni u svojim poslovima, onda bi danas post bilo možda potrebno mnogo više insistirati na tome da ljudi poste na taj način što će se odreći apsolutne dobiti. Dakle, postite odričujući se apsolutne dobiti. I ono što imate, jedan deo tih prihoda koje privređujete, učinite takvima da budu od koristi vašoj zajednici, da budu aktivni za vašu zajednicu. Mislim da bi to bilo jako korisno, jer ako nekog bogatog čoveka, koji još pri tome hrišćanin, ako budete se samo ograničili na to da on posti što se tiče hrane, da će jesti ulje, voda i tako dalje, vi zapravo uskraćujete crkvu i hrišćansku zajednicu dela ljubavi. I zatvarate tu osobu u njegovu neku individualnu borbu, koja se zapravo više ne tiče nikoga i ničega. Što je možda mnogo veća izdaja i same ideje posta nego što mi to mislimo. Što se tiče
razvoja posta, vama je verovatno to, to ste verovatno i slušali, jasno vam je, sam post se razvijao dosta dugo i etapno. Tako da prvi post koji je rano hrišćanska zajednica imala, to je bio petak. Sreda će nastati nešto kasnije kao post. I jedno od tumačenja zapravo jeste da je sreda najverovatnije nastala upravo kao jedan otklon od jevrejskog identiteta, pošto su pobožni jevreji postali ponedeljkom i četvrtkom. Tako da ovo treba bude neka vrsta jednog novog identiteta koji oni stiču. Međutim, takođe mi nemamo pouzdane podatke o tome kako su postali rani hrišćani. Uglavnom znamo da su postali vrlo kratko, jedan, dva dana, pa čak i četrdesetnica se ograničavala često na 40 sati, a ne 40 dana. Dakle, 40 dana će nastati dosta kasnije kao sam pojam i kao razumevanje na taj način. Ali ja sam hteo da vam dam samo nekoliko primjera istorijskih, pa da vidite da stvari nisu bile tako jednostavne i potpuno razumljive. Tako, na primjer, u Sokratsko-Lastiku u 5. veku kaže o tome kako se posti. Pa kaže, neki se u potpunosti uzdržavaju od svega što je živo, neki jedu ribu, a neki pored ribe jedu i kokoške. Neki ne jedu jaja, neki se uzdržavaju od svih vrsta povrća, neki jedu suh hleb, a neki ne jedući ništa do 9. časa. Posle toga uzimaju svaku hranu bez razlikovanja. I među drugim narodima postoje različiti običaj uzrokovani brojnim razlozima. Budući da niko ne može da pismeno dokaže ovu zapovest, jasno je da su apostoli ostavili svakome na njegovu slobodnu volju ovo pitanje kako bi na kraju svako mogao da čini ono što je dobro, ali ne po naredbi i nužnosti. Dakle, vidite da u 5. veku vi nemate zapravo unificiran način posta, niti se jasno znam kako bi to trebalo, iako kanonske norme već postoje. I kanonske norme su bile vezane, dakle, samo za četrdesetnicu i sredu i petak. A u 12. veku, kao smo malo pre naveli, Teodor Valsamon, kada je bio upitan da li postoji neki drugi post sem svete četrdesetnice, on će vrlo jasno i decidirano reći da ne postoji, jer da je postoji, kanoni bi ga sigurno naveli. Međutim, u tom 12. veku desio se jedan endimusa sabor, jedan mali sabor u Carigradu, koji je odlučio da bi ipak trebalo poštovati i ove posebne postove, dakle post Božića i svetih apostola i tako dalje. I onda će sam Teodor Valsamon da promeni svoje mišljenje, pa će reći, eto, iako oni nisu obavezni, ipak ne smatram da je pogrešno da se poste po 7 dana. Ali ne dajem vam ovo sad kao primjer zato da bismo mi diskutovali da li treba uopšte ili ne treba, nego čisto da vidite da čak i u 12. veku nije bilo jasno zapravo koji postovi su obavezni, koji se poste, koji se ne poste i tako dalje. I ne bih više što se tiče te istorije, o tome možemo ako budete postavili neko pitanje. Ono što meni ostaje za razmišljanje i što mi se čini da su neke posledice uopšte naše prakse, vidim da već pola sata, naše prakse posta, jeste pre svega neke opasnosti koje uočavamo. Evo vidite, mi danas smo u periodu velikog posta i obično kada počne ovaj veliki post imate pripremne nedelje pre toga i tako dalje i mi se spremamo za post i govori se, eto, ulazimo u jedan veliki period, period kada treba da se molimo Bogu i tako dalje. Međutim, vidite, moj je utisak, a to mogu da kažem kao neko to koje duže u tome svemu, pa eto neki moj utisak, jeste da sve teže i teže čovek može da se uživi u ovaj vaskršnji post, zato što je sa tolikim brojem postova došlo malo do devalvacije same vrednosti posta. Dakle, vi ove godine imaćete, mislim, preko 180 dana posta. Tako da teško ćete sada vi nekome da objasnite zašto je ovaj post mnogo drugačiji, na primjer, od vaskršnjeg posta. Zato što vaskršnji traje 6 nedelja. Ili od Petrovskog koji traje 5 nedelja. I tako dalje. Tako da ćete teško sad vi tu da pravite neku veliku razliku. Ono što mi se čini da je opasno jeste ono što smo na početku naveli, dakle, otuđenje. Prvo imamo otuđenje bližnjih. Dakle, post vrlo često ukida ili onemogućava našu socijalnu interakciju, odnosno pravi barijeru nekim našim međuljudskim odnosima i to i sami imate iskustvo takvo. Dakle, odete negde pa ovaj nešto vam stavi pa vi kažete, ja to ne mogu, pa se on osjeća neprijatno, nije ni vama baš prijatno i to stvara čitav jednu atmosferu ovako dosta nezgodno. I drugo otuđenje jeste otuđenje, kao što smo malo pre naveli, crkve od naroda. Dakle, otuđenje u tom smislu da crkva ne doživljava da narod jeste njen konstitutivni deo i da narod zapravo treba da bude onaj ko se takođe pita i da oni čine crkvu. Dakle, nije crkva neko veće
kao što često volimo da zamišljamo, neko veće staraca, a narod je taj nad kojim se vlada. Dakle, to ne bismo imali, ne bismo smeli da imamo takvo razmišljanje, to je ipak jedan feudalni način mišljenja. Kao što i sami znate, koliko puta kada čujete na televiziji Srpska pravoslavna crkva slavi cvet i pobožni narod. I odmah su crkvi naljute i kažu, molim vas, nemojte takvu vez da govorite, dakle, nije to Srpska crkva i narod, nego je Srpska crkva, podrazumeva se da je narod u njoj. Ali se ja plašim da nekad mi svojim nekim postupcima zaista takav utisak stvaramo, da smo mi neki posebni delovi crkve, a da je narod nešto sasvim drugo. Još jedan problematična stvar jeste koliko mi zaista imamo i da li imamo suštinsku veru u Boga. Zašto to kažem? Pa zato što vidite kako se post kroz vekove razvijao, kako ga je crkva menjala, pa ga proširivala, pa ga povećavala, pa ga, ajmo sad, bit će tri nedelje, pa četiri, pa pet. Dakle, niko se nije plašio da menja stvari u crkvi. A mi smo došli danas u jednu poziciju da odjedno mi smo plašeni da dotaknemo bilo šta. I šta god da pipnemo, smatramo da ćemo nešto da pokvarimo. I to je po meni jako opasno, zato što govori zapravo da mi još te verimo u Boga. Da li je Bog s nama? Da li je Bog živo prisutan sa nama? Ako mi ne smemo baš ništa da taknemo. Takođe, opasnost koju viđam jeste jedan ritualizam, zato što post sam po sebi često vodi na ritualizam i na ispunjavanje religioznih običaja. I ljude to otklanja od odgovornosti. Zato što biti hrišćan je jako teško. Morate biti odgovorni prema svojim bližnjima, prema ljudima koji vam nisu bližnji, prema svakom čoveku. Dok post sam po sebi omogućava svima vama da vi kažete, stani, pa ja sam ispunio jednu obavezu. Ja sam dobar hrišćan. Šta mi treba više? I ne samo što to stvara takav jedan vid mentaliteta, nego često dovodi do redukcije samog hrišćanstva. I meni stvarno bude nekad, i sad mi je sve teže i teže, kako sam stariji, kada čujem kako identifikovati ko je hrišćan kod običnih ljudi. Pa kaže, pa on je hrišćan. Pa kako? Pa posti. Ljudi moji, da li postoji išta drugo po čemu se mi hrišćani razlikujemo u ovom svetu, je to samo post. Da li to znači da će hrišćan biti isti, ne znam, tamo neki mehaničar koji je hrišćan, on će isto da prevari čoveka koji mu dođe da popravi auto, kao i svaki drugi, samo što on posti. Ili će on na pijaci isto tako da prevari čoveka, ali samo posti. Da li je moguće da smo sav naš identitet sveli samo na to? Ili je to možda samo nama tako najlakše da to uradimo? I to me plaši zato što smo posveli na jednu religijsku disciplinu koja zapravo potpuno potire našu želju i našu brigu za nečim mnogo uzvišenijim, a to je za delima ljubavi, dakle da se po tome poznajemo kao hrišćani. Sa druge strane, opet moram da kažem da i kada razmišljamo o postu, moramo imati u vidu da često ljudi imaju viđenje da je post neka vrsta odbijanja ili mržnje prema, ne znam, mesu, pa kad neko iznese meso, on kaže, uf, čovječe, meso, posti. A zapravo, čini mi se da u tome ima neke vrednosti, a to je da shvatite možda i da vrednujete i da cenite svoj život ovde, kakav imate sad. Zato što mi zapravo dok nešto nam se ne uzme, mi ne znamo da cenimo. Svaki dan imate ovo, imate ono, imate ovo, i vi više ne cenite ono što imate. Tako da bih ja rekao da post zapravo nije neki vid i ne bi trebalo da se pretvori neko negativno osjećanje, nego naprotiv da nas učini svesnim da ono što imamo, da uvijek budemo zahvalni za to što imamo, da budemo svesni toga što imamo. I mislim da ću time i da završim, da vas ne bi više bih volio možda vaša pitanja da čujem. Post postavlja takođe jedno vrlo važno pitanje pred sve nas i pred celu crkvu, a to je što vi toliko puta ćete čuti kako je post zdrav, pa se onda navodi da bi bilo jako dobro da imamo mediteransku ishranu, da jedemo morske plodove, školjke i tako dalje, da je to fenomenalna stvar. Međutim, i da kuvamo i da pravimo raznu hranu. Međutim, vidite, to nije tako jednostavno reći. Ovakvim pitanjem vi pokrećete lavinu pitanja. A to je, u kakvom društvu danas živite? Dakle, mi živimo u društvu, možda vi sad trenutno to ne osjećate, ali ćete osjećati kroz par godina, sigurno, vrlo brzo. Vi živite u društvu u kome ljudi počinju da rade od 8 do 10 sati dnevno. Više nemaju vremena ni za što, ni za sebe, ni za svoju decu, a kamoli tek za kuvanje i za spremanje neke komplikovane hrane. Tako da ono pravo pitanje koje post pred nas postavlja nije više samo pitanje hrane, nego je pitanje za celu crkvu. Ko je čovek danas? Kakav je čovek danas
i na koji način prići čoveku, kako saslušati čoveka. Dakle, to je ključno pitanje pred koje se pred nas postavlja. I ovde, ne bih želeo da citiram odakle mi ovo, ali izašla jedna knjižica vrlo simpatična i u njoj se komentariše diskusija na saboru na Kritu, pa ovako kaže: u duhu poverenja svi su ostali pri jasnom stavu da post ne treba menjati shodno potrebama čoveka i tako padati u zabludu da će se umanjenjem dužine trajanja posta povećati broj ljudi koji će postiti. Da crkva svoj karakter projavljuje kroz veru običnog čoveka i sabraće vernika koji su post sačuvali od vremena Hrista pa sve do danas. Te da ne sme crkva biti ta koja menja svoja pravila zarad čoveka, već da čovek mora da menja svoja životna pravila da bi postao deo Svete saborne apostolske crkve. Ovo mi je bilo izuzetno važno da vam pročitam, zato što je sam tekst zapravo u sebi kontradiktoran. Sa jedne strane kaže: mi ćemo zbog vere običnog čoveka poštovati post onakav kakav jeste, a sa druge strane kaže: ali nećemo zarad običnog čoveka da menjamo ništa. I onda imate opet taj stav, zapravo mi se vraćamo na stari stav, da li su verni crkva, da li je Bog sa nama i da li smo mi spremni, u stanju da prevedemo post na jezik koji je danas razumljiv ljudima, koji je smislen i koji ima neki smisao uopšte. I za crkvu danas i za svakog od vas kao pravoslavnog hrišćanina. Najlakše bi bilo možda da smo došli ovdje i počeli da pričamo o tome šta da jedete sutra, da li ćete na vodi, na ulju i tako dalje, ali ja ne verujem da to rešava bilo kakav problem, nego nas samo ostavlja na tom nivou religije, zatvorenosti u sebe i pitanje individualnog spasenja. I mi ostajemo u ovom svetu neprepoznatljivi. A još manje bitni. Tako da, eto, ovo moje predavanje je više jedno razmišljanje, jedan razgovor sa vama u kome želim da vas podstaknem, da razmišljamo i promišljamo kako i na koji način mi da projavimo da smo zaista živi hrišćani i da je Bog sa nama i da smo i itekako bitni u ovome svetu. Eto, hvala vam na pažnji, pa ukoliko bude pitanja, ja bih želeo da mi bio bih srećan da vam odgovorim. Hvala, Rastko. Evo, ja bih želeo u ime naše igumanije onako da sumiram ova tri predavanja. Mi nismo imali, pre svega, dakle, igumanija nije imala baš nameru da ova serija predavanja bude tematska. Ali eto, tako se dogodilo da smo imali, logično, jer pošto se nalazimo u postu, da je tema ova tri predavanja bila post. I tako se negde tokom ova tri predavanja iskristalisalo zapravo to da smo mi o postu govorili sa različitih pozicija i nekako kao cilj se postavio, što je ja mislim jako dobro, da upravo vidimo svu tu raznovrsnost ovog perioda, pre svega, dakle, velikog posta, perioda u kome se nalazimo. Jer ovo što je kolega Rastko pomenuo, dakle, zaista postoji jedna realna opasnost, a to je da se post isključivo identifikuje sa uzimanjem jela. Naravno da svi mi sveštenici, dakle, naravno počevši od vladike, neprestano govorimo o tome da nije samo to post, ali ipak to je iskustvo svih sveštenika kad neko želi da se pričesti, tako on jedino što pita to je koliko treba dana da posti. Dakle, nema nikakvih drugih dimenzija posta ili vrlo često izostaju te druge dimenzije posta na koje smo želeli, odnosno ovde naši predavači, želeli da ukažu. Svo ovo posmatranje raznolikosti i odnosno više dimenzionalnosti posta nema za cilj da
naravno mi to nismo ni vlasni da uradimo, da ne znam ili nešto malo važi ili da eventualno ne znam nekakve promene pravili tako nešto, uopšte nije cilj, kažem, mi nismo ni vlasni da tako nešto uradimo. A kad god govorimo o postu, mi stalno pomišljamo na to da li treba skratiti, ali postoji i druga mogućnost, možda ga treba produžiti. Dakle, to zavisi od našeg pristupa. I mislim da su zaista sva tri predavača ukazala na tu dimenziju čovekoljublja. Dakle, da post treba da bude ona činjenica koja nas spaja, a ne da nas zatvara i da stvara time, ovo što je kolega Rastko rekao, da stvara taj osjećaj da smo ispunili neke religijske dužnosti i da jednostavno Bog samo na kraju ima da nam kaže bravo, izvoli sad, primi svoju nagradu. Sećate se, naravno, priče u evanđelske priče o mitaru i fariseju, dakle, farisej koji je postio i on nije lagao, a na kraju i davao milostinju i šta ja znam, ispunjavao drugim rečima religijske obaveze, a da na kraju nije otišao kući on opravdan, nego onaj drugi koji je samo rekao, Bože, pomiluj me grešnog. Ništa više. Dakle, eto, ja sam imao potrebu, pošto sledeća dva predavanja će biti malo drugačija, već se i težište samog posta okreće ka stradanju i vaskrsenju Hristovom, nije više, da kažem, akcenat toliko na našem podvigu i onome što mi radimo, i sledeća dva predavanja će imati malo drugačije teme. Eto, izvinite što sam ja to imao prosto potrebu da istaknem ovakve stvari, ali čini mi se da je to bilo korisno. Sad, izvolite, ako imate, a nadam se da imate nedoumice, pitanja, da je Rastko malo isprovocirao vašu misao, da eventualno malo porazgovaramo o tome. Izvolite. Šta je post bez molitve i da li je uopšte moguće? Ne znam koliko je bilo moje predavanje jasno u principu, ali molitva je prosto obaveza hrišćana neprestano da bude. Dakle, molitva je nešto što treba bude neprestani deo našeg hrišćanskog života. I Vasilije Veliki o tome govori, šta znači molitva i tako dalje. Samo što smo mi nekako, da bi sve pojednostavili, mi se redukujemo. Nama je lakše kad nešto redukujemo, da nam to bude jasno. Dakle, Vasilije Veliki kad govori neprestanoj molitvi, on smatra zapravo da molitva nije samo kad vi stanete pa se molite i kažete Gospode pomozi mi, nego je zapravo molitva kada sve što radite imate neprestanu svest o tome da je Bog sa vama i pored vas. Tako da, u tom smislu, mislim da je za hrišćana neophodno, dakle, da uvek budu u nekoj vrsti molitve, dakle, šta god da radite, uvek morate imati tu svest o Bogu koji je sa vama i pored vas. A što se tiče da li post i molitva idu zajedno, da li su mogući, pa ja mislim da su, verovatno, i sami znate da su mogući, dakle, imate ljude koje poste, tako kažem, na primjer, vegetarijanci koji ne jedu nikad meso i to, dakle, ako mislite samo na taj nivo posta, dakle, održanje od hrane, onda sigurno da je moguće. Ali ja sam htio da naglasim nešto drugo, dakle, da i post je jedna kategorija koja neprestano mora biti prisutna u našem životu. I to je ono što mi definišemo kao duhovni post. Dakle, duhovni post je nešto što je neprestano u našem životu, a to znači ne uvrediti drugoga, ne uvrediti bližnjeg, biti pažljiv, ispunjen ljubavlju i tako dalje. Dakle, truditi se neprestano u našem životu da postimo na taj način. Tako da, sigurno da jedno bez drugog je nezamislivo ako tako razumemo post u ovom smislu. Ako razumemo post samo kao pitanje hrane, mislim da je sasvim moguće. I u ostalom, pogledajte, danas ja sam malo dao primjer ovde kako su ljudi štedjeli time što nisu jeli i što su postili. Kada danas malo posmatrate, u stvari vidite da samo bogati ljudi imaju dovoljno novca da se hrane zdravo. I bogati ljudi su mršavi ljudi, ako obratite pažnju malo. Dok sve veći broj ljudi, srednja klasa, srednji sloj, ima problema sa gojaznošću.
zato što mi u stvari jedemo tu najnezdraviju hranu, jer je to jeftinija hrana. Tako da sve se okrenulo toliko, samo se nije okrenulo naše razumevanje posta. Znači, mi smo i dalje ostali zarobljenici istih koncepata. Hvala, izvolite. To sam i pokušao da... Zdravo, drago mi je da čuo vaše predavanje večeras ovde. Vrlo je, za mene bar, poučeno i vrlo duboko. Neke duboke teme ste pokrenuli, niste dali se odgovore, s jedne strane ograničeno vreme, s druge strane nismo ni mi u crkvi, kažem, na nekim tako mestu u crkvi da bi mogli da nešto neke stvari da odlučujemo. Me zanima vaše lično mišljenje, bez obzira na to u kom smo mi hijerarhijskom nekom mestu crkve. Sami ste rekli da je crkva vekovima bila ta koja je u suštini kreirala i određene kanonske odredbe i ozakonila određenu tradiciju crkvenu, ali je, kako ste sjajno primetili, na neki način, jedan deo crkve, bar, upao u neko, možda se reći, judejsko ropstvo, da postanu robovi samih onih okvira, one tradicije koje su zakonili, misleći da to je nešto večno. Pošto sam rekla da nije večno i to je zaista istorija crkve potvrdila da se to stalno menjalo, prilagođavalo čoveku i onom osnovnom cilju, to je spasenje duše. Na koji način vi mislite da sad bi bilo najbolje da i mi kao članovi crkve, opšte i kao zajednica, sad da vratimo crkvu iz tog delimičnog judejskog ropstva samim nekim okvirima koji su već prevaziđeni i da približimo čitavom svetu ono što je srž hrišćanskog učenja, a to je ljubav prema Bogu i bližnjem. Narodu nemam tako veliku ideju kako to da uradimo, to je jako teško, ali pretpostavljam da je početak te ideje da smanjimo prvi početak je smanjimo otuđenost. Dakle, svih od svih. Svi smo nekako u tom smislu robovi te otuđenosti. Dakle, prvo da se, da prvo laici, dakle, nauče da su oni zaista delovi crkve, da su oni bitni, moramo s njima da razgovaramo, da vodimo dijalog, da ih ne tretiramo non stop, kao da oni ne znaju ništa. Dakle, oni su zaista živa crkva, kao i episkopi, sveštenici, monasi, svi mi zajedno dakle činimo crkvu. I neophodno je da postanemo svesni toga, da postanemo svesni naše odgovornosti pred Bogom. Zato što smo crkva, ne činimo ništa. To je prva stvar. Druga stvar, to se može postići verovatno upravo kroz ovakve dijaloge, kroz parohijski život i tako dalje. Ali ljudi moraju da počnu da se oslobađaju ovog što ste rekli, okova judaizma. I to će biti jako teško. Zato što hrišćanstvo je vrlo klizav teren, vrlo je nezgodno, jer podrazumeva jednu apsolutnu slobodu. Odnosno ljubav. Ljubav nema bez slobode. I to je ono što je opasno. Mi ljudi prosto ne volimo takve stvari, to nas plaši. Mi volimo kad znamo tačno šta treba da uradimo. Tako, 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 tako i ja to odradim i to je to. Što je inače, neko ovde, mislim da je otac Zoran spomenuo, to je dosta opasno zato što smo mi uveli praktično jedan monetarni sistem u crkveni život. Ne znam, po pitanju pričešća, vi sad postite koliko dana i sad tačno se to zna, koliko dana postiš, ti zaradiš to i to ti pripada, to je tvoje pravo da stekneš pričešće. Mi smo izgubili čak taj osjećaj dara. Dakle, da je pričešće dar, da ga ne možete zaslužiti. Ovo što ste naveli isto tako jako lepo, zato što, evo jedan primjer iz naše prakse, vi ste u judaizmu imali tu podelu hrane na čistu i nečistu. I ta podela hrane na čistu i nečistu zapravo onemogućavala je ili vam je omogućavala da vi budete u judejskoj zajednici i da se molite Bogu. Dakle, to je, dakle, hrana sama po sebi je bila razdor ili sjedinitelj sa Bogom. I sad dolazi hrišćanstvo i mi danas, pazite, apostol Pavle, prošlo predavanje ste imali, profesor Dobudinović mi je o tome nešto i govorio malo, apostol Pavle ima realan problem, zato što njegovi hrišćani, njegova mala zajednica, zato što iz različitih sredina, iz judejske i paganske ili mnogobožačke, jedni poštuju pravila hrane, zato što dolazi iz jevrejstva, a ovi pagani ne poštuju. I sad oni ne mogu da se sastanu zajedno na Evharistiji. Jer ovi neće sedeti sa njima. Kako sad sedeti sa njima, ovaj ne poštuje pravila ishrane, hrana te i približava tu dalje od Boga. Dakle, on ima realan problem, na koji način to da reši.
I zato apostol Pavle nastupa onako radikalno, zato ima tu delima apostolskim takođe opisano viđenje apostola Petra kada mu silazi ona hrana i kada mu Bog kaže ne, sve što je, sve što sam stvorio čisto je, dakle nemoj da onečišćava ono što sam ja stvorio. Ali sve je tu bilo dosta radikalno i vidite sada jednog radikalnog, u jedne radikalne promene, mi smo došli na isti sistem, vratili smo se kao Judejci. Mi smo sad se vratili umesto čisto nečisto, posno mrsno. I sad kod nas je posno mrsno nešto što nas odvaja ili približava Bogu. Neverovatno. Dakle, sve ono što smo pokušavali da otklonimo i da pokažemo da je hrišćanstvo nešto zaista novo, mi smo se vratili na stare pozicije, gotovo identične, samo smo malo napravili razlikovanje. I ja sam često govorim, čak i kad vidite kanone, ne znam, apostolski kanon koji govori o tome da onaj ko ne posti sredu i petak i četrdesetnicu ne može se pričesti, nego biva odlučen, morate imati razumevanje zašto je to bilo tako. Dakle, nije bila suština u hrani, jer kad bi bila suština u hrani, to bi bila izdaja hrišćanstva, to bi bio povratak na judaizam. Suština je bila u tome da, kao sam malo pre rekao, da to što vi ne želite se odreknete hrane, da biste pomogli bližnjem, to je bilo ono što vas osuđuje. Dakle, osuđivalo vas je ono što vi niste želeli da učinite ništa dobro vašem bližnjem, a to se ogledalo kroz to što vi niste htjeli da postite, nego baš od briga. I to je ono što je uklanjalo ljude od pričešća. Dok smo mi danas došli do jedne paradoksalne situacije da na isti način vrednujemo pričešće kao i što su ga vrednovali Judejci. Dakle, da li si postio sredu i petak i bukvalno je pitanje samo hrane. Da li si nešto drugo uradio, više uopšte nije bitno. Dakle, nego je baš hrana, substancija hrane to koja nas vezali, odrađuje. Vezali pričešće. Da, vezali smo popuno pričešće za hranu, što je stvarno paradoksalno i ja bih usudio se da kažem da je donekle izdaja onog duha hrišćanstva koje želo da pokaže zapravo da nije više hrana bitna u kontekstu vere, nego da spasenje dolazi kroz Isusa Hrista i život u Isusu Hristu, što više nema nikakve veze ni sa tim podelama, a pogotovo ne podelama ni rasnim, ni nacionalnim, pa ni podelama u hrani. Ali vidite koliko treba tu sad hrabrosti da to neko uradi. Mi smo toliko uplašeni i jadni da šta god dotaknemo da će da se sruše nebo i zemlje. I to ono glavno. Da, ko jede da ne osuđe onove koji ne jede i tako dalje. To je ono što čitamo pred početak ovoga posta. Hvala. I nože. Možete li da u tom smislu pojasnite reči za tog apostola Pavla o dostojnosti nedostojnosti hrišćana za prisustvo i učešće s trpezom gospodnjom? Upravo, jer se najčešće te reči tumače u individualističkom smislu. Da, to je čuveni sukob opisan u Svetom pismu, u prvoj poslanici Korinćanima 11. glava. To je čuveni sukob u kome zapravo imamo, mogli bismo tako reći onako jednostavnije da bi bilo razumljivo, imamo dve grupe hrišćana, jedna je malo, oni se sastoji u kućama, dakle hrišćani prvi nemaju crkve, nemaju hramove, nego se sastoji po kućama privatnim, i sad mi možemo da pretpostavimo da je domaćin i njegovi prijatelji, da je on bio verovatno i mućni neki čovek, imao je neku veću kuću, i onda je on došao sa svojim prijateljima, ali hrišćani su postali ljudi koji su bili malo iz nižih slojeva, dakle oni koji su siromašni. I oni se svi zajedno sastaju, međutim vidimo da na toj trpezi oni ne dele između sebe, dakle ne pokazuju brigu jedni za druge. Ovi koji su bogati, oni jedu za sebe, ne brinući šta će biti sa ovim pored njega, i na taj način zapravo oni ruše koncept jedinstva i zajedništva za tom večerom gospodnjom, odnosno za pričešće. I onda apostol Pavle, kao što već svi znamo, govori, ako tako činite, onda nedostojno jedete, jedete sebi na sud ili na osudu. Dakle, nije bila opet suština u tome da oni, nije bila suština u toj supstanciji hleba i vina, nego je suština bila u tome da apostol Pavle zapravo pokazuje da je kriterijum istinitosti pričešća zapravo odnos međuljudski u samoj zajednici hrišćana. Dakle, ne možemo govoriti o pričešću u zajednici u kojoj se ljudi mrze, ne podnose i odriču jedan od drugoga. Dakle, ako vi iskreno verujete da smo mi svi zajedno telo Hristovo, kada se saberemo zajedno i delimo od iste čaše, pa kako možeš da odbacuješ čoveka koji je pored tebe? Znači, ti odbacuješ samo Hrista.
Tako da, suština je, dakle, opet bila u nečemu sasvim drugom, a ne onako kako mi to danas tumačimo i to vrlo često tumačimo baš u tom nekom religijskom smislu, dakle, nepoštovanje određenih pravila. Ovde se radilo o krajnje jednom revolucionarnom potezu, ali potezu koji ima za cilj da sačuva zajedništvo među ljudima. I to je ono najvažnije i najbitnije, to je najveća vrednost. Sve ostalo nije toliko bitno. I u tom smislu mogli smo da kažemo da, sad onako inspirisano, da je da naš post ili naša žrtva mora uvijek biti nekako hristološki utemeljena. Dakle, i to nikad ne treba da zaboravimo, da je Hristos bogočovjek. Ne može da bude malo čovjek, malo Bog. On je bogočovjek. I dogmati crkve su se borili da to odbrani. Crkva se borila kroz dogme da to odbrani, to učenje. Prema tome, kada Hristos daje one dve zapovesti, ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem i ljubi bližnjega kao samoga sebe, on zapravo ne pravi rangiranje zapovesti. Prvo ljubi Boga, pa onda čoveka. Ne postoji rangiranje, jer ako je Hristos bogočovek, to znači da moja ljubav prema Bogu automatski mora podrazumevati ljubav prema čoveku. Ne može jedno bez drugog. Ne mogu ja voleti Hrista Boga, ne voleti Hrista čoveka. To je nezamislivo. Mislim da često tako nekada zaboravimo se i volimo Boga, a ne volimo čoveka koji je do nas. Da, izvolite. Ja imam dva pitanja. Da li je post proporcionalan? Da li je post proporcionalno uvećavan gubljenjem ideje o drugom Hristovom dolasku i vaš komentar na to da su se sveti oci da bi se ti oci prekidali post kako bi ispoštovali tvog domaćina koji je spremio drugačiju hranu od onog koja je bilo tih dana propisivana za upotrebu? Ovo za drugi dolazak mi nije baš najjasnije, ali ajde pokušat ću. Pa da su jednostavno nekim način trebali da budu podsjećani da će Hristos doći, jer kako da kažem, u prvim vekovima nije bilo posta, a kako je vreme odmicalo, ljudi bi zaboravljali na to da će Hristo doći, jer su do tada očekivali, sad će doći, ali kako su videli da ne dolazi, da su jednostavno počeli da zaboravljaju, pa da su na taj način hteli da ih, zbog posta, hteli da ih podsjete. Ja se ne mislim da posta je uvek bilo, samo ne ovakve vrste posta. Da li je bio proporcionalno uvećavan? Zanimljivo tumačenje, nisam razmišljao na takav način o tome, ali sigurno da je moguće uticalo, iako vi znate i sami da je ovaj, ne znam, vaskršnji post nastavio prvo iz jedne prakse, a to je bila praksa novokrštenih, dakle, oni koji se krštavaju, trebalo je da poste. I onda da bi se to pravdalo, često se govorilo zapravo da je to vezano za Hristov post u pustinji, međutim, tamo, koliko se sećam, Hristos je prvo kršten, pa je tek onda postio, malo obrnuto. Ali uglavnom, dakle, taj post Strasne sedmice je nastavio za one koji se krštavaju i pripremaju za prosvjetljenje. I tek će kasnije biti produžavan, pa će doći do ovoga do čega je došao sada. Tako da, moguće da je imalo uticaja to što je Hristo dolazak bio odugovlačen, odnosno što oni ga videli su da to neće tako brzo da bude. Što se tiče svetih otaca, ima o tome mnogo primjera, imate i divne monaške priče o tome, i ne znam, vjerojatno ste čuli svi tu monašku priču, pa ne ponavljamo se, ali ima priča o tom monahu gde svi poste, ne jedu ništa, onda kod jednog monaha vide kako iz dimnjaka mu ide dim. Pa onda dođu kod njega i kažu, aha, prekršio si post, jer vide da kuva nešto pravi. I onda taj monah kaže onu čuvenu rečenicu, da, došao mi je gost iz daleka i ja sam prekršio ljudsku zapovest, ali nisam prekršio Božju zapovest. Dakle, šta je hteo time da kaže? Hteo da kaže da je ljudska zapovest da se posti, a Božja zapovest da se ljubi bližnji kao što ljubi samog sebe. I on nije želeo da prekrši tu Božju zapovest i da očekuje čoveka, primio ga je i dao mu je da jede. Tako da, imate i neke novije primere takve kase. I svi čekaju gosta. Mislim da sam to negde i rekao, provukao sam tu temu, ali prosto mislim da je bilo previše da to sad ovde diskutujemo, ali sam provukao tu temu upravo kroz onu priču o otuđenju. Dakle, nažalost, kako smo mi počeli da razumemo post, on je postao sve više prepreka i barijera u našim odnosima. Dakle, mi ne znam kako ćemo da ga rešimo. Postoje neprijatnosti za nas koji postimo, a i za one ljude kod kojih dolazimo.
i često navodim te primere kada imate, ne znam, neka proslava, nešto bude, čovek slavi, dobio je dete i tako dalje, i vi onda idete tamo i onda bi vas ispoštovao da vam posebnu hranu, da svi bulje u vas. Pa ne znate šta vam je gore, da li da se pokrijete ili da se da radite uopšte. To je nezgodno, a i pitate se čemu sve to. Ako već učestvujete u radosti, a post podrazumiva tugu, da li uopšte spojivo učestvovati u radosti i istovremeno postiti? I kakvog to smisla uopšte ima? To su sve teška pitanja. I ovo što ovde sad diskutujemo, da je post uzdržanje, to je jedan vid žrtve. I zato ja i postavljam pitanje, koliko je ta žrtva u kontekstu hrane, samo hrane, danas smislena i koliko ima smisla? Kada je sve preokrenuto. I da li mi možemo naći neki novi način da ljudi znaju šta je žrtva, a da pri tome ta žrtva ima smisla za njegove bližnje, a ne samo za njega lično. Nažalost, kod nas se često pretvori da čovek kad posti, kad ode nekome drugome, ovaj drugi trpi žrtvu, jer mora da mu pravi tamo nešto specijalno. Još mu napraviš nešto, onda on kaže, ja ne jedem ribu. A ne znaš šta da radiš. Naš mu kolač, on kaže, jel na vodi. Ne znam šta da mu radiš. Tako da stvarno nekad ispadnemo kao one ljudi koji maltretiramo druge u ime ljubavi. Ako bih ja mogao nešto da kažem, mnoge stvari se rešavaju na pojedinačnom nivou. Dakle, vrlo teško je naći jedno rešenje koje bi posebno danas, koje bi obuhvatalo veliki broj ljudi. Jer i samo društvo danas se raslojilo. I dalje će to da ide tako, kao što vidimo, postaje obeležje nekog životnog stila kako se hraniš. Tako da će biti, ja mislim, i u budućnosti još teže da nađemo nešto što će obuhvatiti sve ljude onako zajedno. Ali na pojedinačnom nivou stvari mogu vrlo lepo da se reše. Evo, ja sam zato počeo sve ovo, u Bogosloviji smo imali pre desetak dana isti ovakav razgovor, pa je bio tu jedan monah Rus koji je kod nas u Beogradu na fakultetu, i on u jednom momentu ustane i kaže kako je recimo on rešio jednu situaciju, ali na pojedinačnom nivou, dakle ne praveći od toga nikakvo pravilo koje bi sad za sve važilo. Da mu je došla neka devojka, pa kako, šta, kako ćemo, kako da postim. I na kraju mu je ona rekla zapravo, evo koje je rešenje. Kaže, ja ću da se odreknem čokolade i Facebooka. Jer to doživljavam kao svoju najveću žrtvu. I on je pristao na tako nešto, ali kažem, to je pojedinačni nivo i mnoge stvari mogu na tom nivou da se reše, dakle, kad vidimo jednu konkretnu situaciju, kako neko živi, šta mu se dešava u životu, je li bolestan, je li nije, sve to zavisi od uzrasta, i mislim da će mnoge stvari u crkvi zapravo morati da se na tom nivou rešavaju sve više i više, a ne ovako traženjem nekakvih opštih pravila, jer čim opšta pravila postoje, onda zapravo nekome to bude prelako, nekome preteško, i ulazimo u situaciju koju je otac Petar pomenuo, i ono što je Rastko rekao, dakle, jednu ponovnu religizaciju hrišćanstva i povratka, dakle, na stare jevrejske modele. Izvinite što sam se javno što... Zoran mi inspirisao, odlično što ste ovo rekli, jer Ruska crkva ima jedan zanimljiv, nisam to znao, zanimljiv moment, odmah se ogradim, ja ne slavim Novu godinu, ali je to bilo mi simpatično, pošto je u Rusiji to dosta ovako značajan događaj, Nova godina, ona je već dugo u tradiciji njihovoj, znate već zbog čega, i kod svih naroda, to je neko nasljeđe naše, ovo iz 1917. Tako da oni svi slave Novu godinu i imaju to, tamo je posebno, prave se te salate, tako da oni ne jedu toliko mesa kao mi, mnogo manje u ishrani, rekoše, ali Ruska crkva je negde prećutno zapravo dozvolila vernicima da za Novu godinu, koliko idu kod prijatelja, ne poste. Da ne bi pravili probleme ni svojim prijateljima, ni sebi, dakle to je svečani čin, čin proslave, druženja, kod njih to pre svega druženja, da ljudi sednu da pričaju, i oni su dali jednu takvu odluku, gde su opet pokazali izvesnu brigu
upravo za te međuljudske odnose. Dakle, umesto da pospešujemo ljudske odnose, mi vrlo često u ime pravila vere te odnose zapravo rušimo. Što je ovako jedan zanimljiv primjer jedne lokalne crkve. Pomesne crkve, u stvari. Izvolite. Izvolite, ako ima još pitanje. Večeras je ovo tema velika za, imam puno toga što nas zanima, ali kad dođe prost, post i vreme posta, koji god da je u pitanju, nije bitno, mi treba da smo tužni, je li tako? Tužni smo, radujemo se Hristovom dolasku i vaskrsenju, ali prosto moramo da podnesemo neku žrtvu u vreme posta. Hrišćani znaju koja je to žrtva, ali gledajući ljude koji ne poste, mi ne treba da budemo gordi i da kažemo mi postimo, a vi ne postite. Kako dok se posti, da svakom bratu pokažete ljubav koji ne posti, a koji ne ide u crkvu, kako mu približiti značenje posta ako on ne dolazi na liturgiju i, ne zna šta je liturgija, prosto objasnite malo to ako možete. To je još jedna tema za predavanje u sledećem ciklusu. Šalim se, širok je pojam, ali ja ne bih toliko možda komplikovao ga, zato što mi se čini prvo ovo što ste rekli, da budemo tužni. Hristos kaže, namažite lice uvoljem svojim i budite radosni, niko ne vidi da postite kad postite. Ali u sebi tužni, ne da nas vide. Da, u sebi, da. Dobro, ajde budemo u sebi tužni. Radosna tuga, da što bi rekli. Ali što se tiče samih ljudi koji ne znaju ništa o tome, ja uopšte ne bih se trudio na takav neki način da sad njima nešto mnogo pričam, i to neka moja, tako obično postupam. Trudite se samo da vaš život svedoči za vas. Dakle, to je najbitnije za novokršćanina. Ako vaš život svedoči za vas, vi ćete u nekom momentu, siguran sam, dopreti do nekog čoveka. I taj će čovek sam doći da vam postavi pitanje. Nećete mi imati potrebu da ga jurite. I u Svetom pismu lepo tamo i kaže, piše, budite ribari, a ne lovci, to piše u originalu. I to je vrlo zanimljivo, zato što lovac ide agresivno, on juri životinju agresivno da je upuca, da je uhvati, dok ribar on čeka. Pa ako najde, neko najde. Tako isto i mi hrišćani, dakle mi često volimo, na žalost, ima dosta pisano o tome, mi volimo nekako, pisao jedan filozof o tome, pošto nam je i samima teško da nosimo ovo breme hrišćansko, i često nam je preteško, mi da bi se nekako olakšali, onda spopadamo ljude i pokušavamo da i na njih natovarimo to, da bi nam nekako bilo lakše. Lakše je kada dvojica trpe istu stvar, onda kažeš, ba dobro, ajde sad trpi mi, ali neka i ovaj trpi, pusti ga. I onda mu još natovariš nešto najstrože, posti na vodi, suho jedenje, pa ko preživi pričat će. I onda vi uživate u tome i nekako vam je lakše, niste sami. A zapravo, trudite se samo da živite život iskreno prema sebi, prema drugima, koliko možete normalno. I ja sam ubeđen da će ljudi sami da se zainteresuju i naći oni put nekako da dođu do crkve i tako dalje. Ali zato vam ja i govorim, pošto je situacija takva kakva jeste i pošto i mi često, vrlo kao hrišćani, svi mi i svi snosimo odgovornost, često pretvorimo hrišćanstvo i čitavu priču o hrišćanstvu, priču o religiji, naravno da ljudi beže od toga. Ljudi ne žele još jedan jarem. Mislim, vi vidite i sami kako živite. Imate, odete u neku firmu, pa imate vlasnika firme ili direktora, pa vas on maltretira. Pa vas maltretiraju kad odete, tražite pasoš, ličnu kartu, šalterski službenici, pa vas maltretiraju gde god vas stigne. Ja mislim da čovjek stvarno mora bude mazohista da ide još i da bi negde bio maltretiran. Dakle, tamo gde ne morate da budete maltretirani, vi se uglavnom trudite u životu da izbegnete ta mesta. Nažalost, mnogi ljudi imaju percepciju da i u crkvi će doživjeti istu stvar. I to je ono što ih zapravo odbija od crkve. Dakle, potrebno je da ipak mi kao hrišćani, tu snosimo najveću odgovornost, da menjamo te stavove. Nažalost, ja nemam baš nekih mnogo pozitivnih primjera. Kad volio sam nekad đake u crkvu i tako dalje, i onda tim đacima vi pričate, dok sam radio veronauku, pričate im o lepoti bogosluženja, o svemu tome i nekako sve im to ispričate. I onda ih odvedete jednom i pojavi se crkvenjak koji krene da ih tamo spopada po crkvi. Šta radiš ovde? Šta pričaš ovde? Sloni se odavde? Biš odavde? I onda oni jadni onako istraumirani, više nikad ih crkva videti neće. Još ako im je to bio prvi odlazak,
I to prva emocija je negativna. Oni su završili. Taj crkvenjak koji je to uradio nije ni svestan šta je uradio. Dakle, on je odbio neke ljude, možda je vjerojatno za cijeli život. I taj mali će da prepričava čitavog života kako nas je onaj crkvenjak istar. Tako da, ili žena kad uđe u crkvu, to često imate prilike, uđe žena u crkvu, odmah priđe neka pa kaže, stoj mirno, ispravi se, gde ti ovo, gde ti ono, kako su to došlo? To su takve neprijatnosti da više nikada u životu ne padne da dođe u crkvu. Dakle, moramo imati drugačiji pristup ljudima, da im zaista pokažemo da je hrišćanstvo ljubav. Samo pažljivo slušala i meni u glavi uvijek ona Jerotićeva rečenica kakav si ti, takav ti je Bog, odnosno kakav je čovjek. Pošto se ja susrećem, razgovaram s ljudima koji se deklarišu kao verni, upražnjavaju postove, posećuju bogosluženja, ali nešto ne vidim da žive kao hrišćani, bar ne razmišljaju tako. I onda sam ja počela malo da uključujem tu psihološku dimenziju i uverila se da se mi mnogo zapravo projektujemo u Boga, kako smo stvorili tu sliku. I nekako sam došla, čini mi se, do saznanja da kod pojedinca postoji razvitak kao što je postojao i u čovečanstvu. Da počinjemo kao pagani, pa kao starozavetni da bismo došli. Šta mislite o ovakvom promišljanju? Slažem se. Ne znam šta bih rekao, zato što sad ovo sve što sam govorio, otprilike vodi ka tome. Zato sam i naveo, možda je to preteško reći i možda i ne znam, možda zvuči tako oštro, ali mi se zaista nekada čini da toliki naš naglasak na postu, toliko veliki, nekako je potpuno uništio svaki drugi vid hrišćanskog života, odnosno počeli smo da istrpljujemo sebe samo u tome. I meni nekad bude stvarno smešno i gledamo u industriju hrane koliko su oni genijalni, vide da ima ljudi koji to gledaju i onda oni sad da ne bi skratili posao, oni samo napišu posao. Plazma, posao. Čokolada, posao. Još ti stavio onaj žig. I sada ti nesrećan tamo ideš i odmah kupuješ to. Oni ljudi našli način kako da zarade na ovima koji poste. Dakle, ta svest o postu toliko se ističe i toliko, kao što reče otac Krstić, toliko religizuje hrišćanstvo, ako možemo tako reći, da vi smatrate da je jedina odgovornost biti hrišćan i zapravo ispunjavati pravila. A kada tako shvatite hrišćanstvo da je to samo ispunjavanje pravila, onda je svaki vaš odnos i sa drugim ljudima skopčan sa izvesnim pravilima. I onda je i ulazak u crkvu skopčan sa izvesnim pravilima. Onda je život u crkvi pravila. Pričešće pravila. I kako već krećem pravila, pravila potim na boru čorbu. Ali uglavnom, dakle, pravila, pravila, pravila. I to je ona naša projekcija zato što, i tu se složim s vama, zato što se neprestano plašimo te slobode. A Hristos nam nudi slobodu, mislim, koja je stvarno izazovna, ali nam nudi upravo to. Ne znam, imam vremena, i tu priču stalno ponavljam, već sam dosadio i Bogu i narodu, a sam teo da mi ispričam jednu pričicu kratko, može? Može. Pošto ste me podsjetili sad. Otac Zoran Krstić je čuo tu priču 100 puta, sad ću čuo. Ajde, vidim. Čuo li ste priča? Ima jedna priča... Može tek sad biti 100. Da, sad će bude 100. Ima jedna priča koja govori o... Nije hrišćanska, dakle, priča nije iz našeg miljeja, ali govori o nekom monahu koji se, Bog zna kako, podvizavao, molio se Bogu i šta ja znam. I na kraju dođe i kaže, Bogu, ja dostigao sam neki nivo gotovo savršenstva, tu sam 90%. Da li, Bože, možda mi kažeš kako da se savršeno molim, da mi daš još primer neki i da ja budem savršen. I kaže, Bogu, u pravu si, stvarno se moliš dobro, duhovan si, evo sad ću ja da tebi dam način kako da postaneš savršen. I onda on, i kaže njemu, Bogu, ićeš u to i to selo. I ićeš, kaže, u tu i tu kuću i živećeš tu. I dođe on u to selo, u tu kuću i živi tu. Katastrofa. On živi s nekom porodicom, žena, deca, muž i žena žive onako normalno neki život. Odu, rade, vrate se sa posla gde su već bili, šta su radili. Svađaju se muž i žena ponekad, vole se, ali se i svađaju. I sa decom se i svađaju i vole se, nema tu šta nema. Ništa od duhovnosti tu nema. Jedino što je mogo da vidi, to je ujutru čovjek, hajde kad ustane ujutru i uveče, on kaže, Bože pomoći. I to je sve. I monah se toliko iznervira, posle mesec dana provedenih tako gledajući sve to, on je bio šokiran, i kaže, Bože, šta si mi ovo uradio?
Pa kaže, kakva crna duhovnost, ovo je katastrofa. Kaže, njemu Bog. Pa stani, kaže, ti ništa nisi shvatio. Kaže, šta ima da shvatim, kaže, ovo je katastrofa. Kaže, kakva crna, pa ovi se ni ne moli ništa, ovo je katastrofa. Izbavimo davno. Kaže, njemu Bog, pošto te ne ništa nisi shvatio, ajde, kaže, ti lepo uzmi ovo čanče sa mlekom i nosiš ga danas celi dan. Uveče, ako budeš prosao samo jednu kapu, ubiću te. I on tako uzme to čanče i nosi preko brda, preko dolina, sunce sija, prži, ubi ga. On gleda, u to ne skreće pogled i dođe na kraju dana i dođe pred Boga i kaže, evo ti ga, kaže, vidiš sad, nisam prosao ni kapu. Kaže, Bog, dobar si, svaka čast, odličan si, stvarno ćeš dobro. Kaže, on, pa sam ti rekao. Kaže, Bog njemu, odlično. Samo mi reci, ja da, kaže, sad se prisjeti. Koliko si puta gre setio mene dok si nosio ovo mleko? Kaže, ajmo ona, pa kaže, ja sam, mislim, to mleko i da ne prospem, pa nisam se setio. I kaže njemu, Bog, eto vidiš, kaže. A onaj čovek svakodnevno ima probleme, svaki dan, pa me se seti barem dva puta, ti me se nisi setio nijednom. I to je zapravo bila priča o istinitoj duhovnosti i možda odgovor na mnoga pitanja o tome šta je istinita duhovnost. Tako da, eto, to mi je bilo onako simpatično kao priča koja govori o tome kako mi želimo neka pravila, a život se sastoji od nečeg sasvim drugog. Pa i hrišćanski život. Izvolite. U kojoj meri post ima podvižničku dimenziju i kakvu vrstu podviga možemo da povežemo sa postom? Ja bih se opet možda pojednostavio bih to i vratio bih se opet na na hristološku dimenziju posta. Dakle, opet kažem, ako ga razumemo na pravi način, dakle, ne samo individualistički, nego ovako što sam ja govorio, post može imati i tu dimenziju podvižništva u smislu da nas neprestano opominje, ne samo da budemo srećni sa onim što imamo, što sam rekao u tog predavanja, nego da budemo i svesni naše odgovornosti. Zašto to govorim? Pa zato što ljudi danas često nisu spremni da se odreknu ničega i kao što i sami znate imamo najveći broj kardiovaskularnih bolesti, imamo najveći broj, odnosno sve veći broj gojaznih ljudi i tako dalje. I šta je tu bitno? Pa bitno je da razmišljamo u kontekstu ukoliko ne volimo sebe, ukoliko ne brinemo o sebi i o svom telu, tada ne možemo da volimo na pravi način drugog čovjeka. Jer ako ste vi neprestano ponašate prema svom telu bahato, tada će vaše telo da reaguje, vi ćete biti verovatno bolesni često i ne samo da nećete pomoći nikomu, nego ćete biti teret. Prema tome, ja bih našao možda tu jednu dimenziju posta koja govori o našoj, ili može da nam ukaže neku našu odgovornost. Dakle, da pazimo i da brinemo o sebi kako bismo mogli biti na korist našem bližnjem, a to se opet svodi na ono krucijalno i suštinsko pitanje hrišćanstva, a to je ljubav. Dakle, kako ja da volim drugoga i na koji način. Tako da bi to možda to mogla biti jedna dimenzija i verovatno ima tu dosta dimenzija, jedna od njih može biti svakako i način da kroz post zapravo prolazimo svaki put da ulazimo u jednu borbu sami sa sobom, dakle da vidimo da možemo uvek bolje, možemo više i da možemo da se odreknemo nečega što volimo. Meni se jako dopalo ovo što je otac Zoran Krstić naveo kao primer, da zapravo neki prevod posta u nove generacije treba da bude možda, nemojte me shvatiti pogrešno, ali možda treba sve više da se opredeljujemo da post bude zapravo odricanje od onoga što nam je nekako, da žrtvujemo ono što najviše volimo, a da sve manje bude vezan za hranu, dakle, da to bude internet, mislim da će to biti budućnost neka, dakle, da se možemo bar malo da odreknemo. Budućnost posta. Da, budućnost posta. To kažu neki digitalni post, dakle, digitalni post. Ali svakako čini mi se da je jako bitno i nažalost to nismo uspeli i nadam se da ćemo uspeti u jednom trenutku da neke stvari promenimo prosto i da možda vratimo stvari na kanonsku normu, odnosno da vaskršnji post ostavimo, a da ove posebne postove stavimo kao postove koje nemaju opšte obavezujući karakter. Tako bi sam vaskršnji post dobio tu jednu zaista dimenziju
jednog događaja koji je itekako važan u našem životu. Jer kao što na početku rekao, toliko smo umnožili postove da smo samim tim devalvirali njihovu vrednost. I zato imamo ovolika predavanja o postu, jer sve nam je teže da uopšte nađemo išta u tom postu. Da nađemo bilo kakvu vrednost koja je bila značajna, na koji način da je objasnimo ljudima. Tako da, eto, mislim da morat ćemo da se krećemo u budućnosti ka nečemu novom. Jer ovo više, verovatno, nema nekog velikog smisla na ovakav način. Ja, Vladika mi sad podsjetio, to je jako lepo. Post je posto mnogima cilja na sredstvo. Znači, to je ključno možda i zaista jako bitno reći. Kad vi postavite post kao cilj, onda čita vaš smisao hrišćanskog života, dobija sasvim novi karakter. I još jedno pitanje. Da li nas se tiče kada na velike praznike, tipa Velikog petka, neki organizuju neke velike manifestacije hrane, ili recimo, evo, mi smo imali ove nedelje, ovo vikenda, upravo sajam čokolade u Kragujevcu, i ja konkretno kao urednica jednog medija crkvenog dobila sam pisma i malo pisma ljudi koji su očekivali da crkva na neki način reaguje na organizaciju tog sajma čokolade. Ali ne radi se samo o tom, nego evo radi se i o Velikom petku. Da li vi mislite da treba nekako hrišćani ili ne treba da se obaziru na to što se organizuje, recimo na Veliki petak, neke svetkovi? Pa, znate kako, mi živimo u društvu koje je krajnje sekularno i smatram da ne bi bilo korisno nama nikako da namećemo bilo kakva naša prava celokupnom društvu, jer mi živimo u društvu koje imate ateista, imate ljudi drugih veroispovesti i tako dalje, dakle to ne bi trebalo nas da se tiče, mi možemo da razgovaramo o tome i tako dalje, da diskutujemo, ali smatram da je svaki vid nametanja zapravo samo kontraproduktivan. I sa druge strane, opet vas vraćam na malo pre ono što smo govorili, opasno je da mi stalno zamenjujemo stvari, odnosno da reagujemo kada je pitanje posta u našem društvu, a da za mnoge druge stvari koje su možda mnogo osjetljivije i mnogo se više tiču vašeg života i mnogo su proizvod većih nepravdi i tako dalje, da na te stvari ćutimo. Tako da onda samim tim naša poruka biva često protumačena i u medijima kao krajnje neautentična. Zato što ste ćutali ste za ovo, a sad se javljate za ovo. Tako da ne bih se složio, dakle ne bih bio za bilo kako nametanje bilo kome i smatram da hrišćani imaju svoj život koji apsolutno nije nikakav vid nametanja, nego vid ljubavi. Prema tome, da li će neko postati ili neće, to nas ne bi trebalo da se tiče. Da li nam se, na primjer, tiče, pošto smo svedoci da danas ima najveći broj narodnih kuhinja, ne znam, gladnih ljudi, da li je to naša krivica, odnosno da li svet može na taj način da nam prebaci i kaže pa vi ste odgovorni za to? Ako već nismo odgovorni za ovo, da ne znam, da se ne mješamo u drugi veroispovesti, to da li, na primjer, je to ovo kad u našem gradu ima gladnih ljudi, da li je to odgovor jednog hrišćana ili zajednice? Rani hrišćani su postili tako što su odvajali novac, sredstva, hranu za te gladne, pa sad, ako uzmemo taj period i sad, prosto samo je to. Da, pa ja mislim da sam pokušao nekako da je odgovorim, a koliko vidim već sve više imati porast tih narodnih kuhinja, dakle crkva ih organizuje, čak ste imali skoro organizovanu crkvenu narodnu kuhinju s pomoć i raznih državnih organizacija, tipa mi smo skoro dobijali uz uplatnicu Infostana, dobijali smo jednu uplatnicu koju smo mogli da damo pomoć za rad narodnih kuhinja. Tako da svakako smatram da jeste odgovornost, da jeste odgovornost i nas hrišćana, ukoliko ima gladnih, da učinimo sve što je moguće da tim ljudima barem olakšamo njihove probleme. I to sigurno jeste naša odgovornost. Ne samo nas kao hrišćana, nego prosto kao ljudskog bića. Dakle, da kad vidite nekog gladan, to da koliko god možete pomognete mu da bude nahranjen. I to je u ostalom jedna od vrednosti Carstva Božijeg, ako se sećate. Mislim da je prošle nedelje profesor Dragutinović to napomenuo u Mateju 25. Dakle, kada dođe Hristos i kada krene da sudi
ljudima, neće nijednog momenta pitati ko je od vas postio, ko je od vas bio na bogosluženju i koliko puta i kad i tako dalje, nego će prvo pitanje biti vi levo, vi desno, kad sam bio gladan, nisi me nahranio, kad sam bio željen. To je genijalna misao, zato što vam samo govori ovo što je Vladika me podsjetio, da sve ovo što mi imamo zapravo u crkvi nije ništa drugo nego samo sredstvo, a cilj je zapravo postići ovo, ove vrednosti Carstva Božije koje su navedene u Mateju 25. Dakle, to je vrlo bitno da razlučimo. Ali samim tim što imamo toliko ljudi koji su gladni i tako dalje, to je isto pitanje za naše društvo, dakle kako i društvo imamo i mnoge druge stvari. Potiče to na mnoga razmišljanja o našem društvu i da li bi trebalo i tu da se angažujemo, da postičemo i državne organe da se više bave time, da bude manje korupcije, da bude više novca za socijalne izdatke i tako dalje. Znate, to nije jeftino uopšte. Tako da, to su sve pitanje za razmišljanje. Ako bih ja mogao jednu rečenicu samo na ovom, Rast koji je skorije od mene bio u Grčkoj, možda on ima više tu informacije, ali kad je došao novi arhijepiskop pre koliko ima, 10-15 godina, onda je jedna od njegovih ključnih ideja bila da niko u Grčkoj ne sme da bude gladan. Jer je onda posle olimpijade došlo mnogo prvo radnika koji se više nisu vratili u svoje zemlje i sad tamo ima mnogo migranata i u celokupnoj Grčkoj postoje dakle narodne kuhinje i svaka crkvena opština zapravo je obavezna da ima narodnu kuhinju, a to je ta ideja, dakle u Grčkoj niko ne sme da bude gladan. Svakom treba obezbediti jedan obrok, jedan kuvani obrok. Ja sam pre dve godine, znate, Vladiko, u Veri bio da vidim kako to funkcioniše tamo i oni imaju negde oko 150 obroka, ne vode računa o tome ko dolazi, ali kogod je dakle u tom, to je gradić, šta ja znam, koliko možda ima 30-40 hiljada stanovnika, kogod je gladan, on zna, ne znam, u jedan sat posle podne može da ode u crkvu i tamo će da dobije besplatan obrok. Eto, to je recimo jedna vrlo, vrlo lepa ideja. S tim što to ne radi, kad kažemo crkva, dakle tu je uključen zapravo ceo grad. Dakle, ne moramo mi sad da imamo posebno crkvenu kuhinju, a posebno da bude neka druga kuhinja. Ljudi su gladni, dakle nije važno da li je sad to crkveni obrok ili neki drugi obrok, ali uglavnom da crkva učestvuje u tom. Izvolite. Sam ja da pitam. Malo pre ste pomenuli nešto u vezi sa državom. Svakog dana slušamo raznorazne afere i lopovluke koje oni među sobom pričaju o tim aferama. Da li tu crkva može nešto da utiče da se manje toga čini, to je nešto što nije dobro. Mislim da crkva teško može da utiče zato što i sami ste svesni, postajete sve više svesni, valjda kako smo stari, ranije smo bili valjda naivni u tom političkom životu, danas smo sve više svesni da sve ono što se događa pred medijima, da je to samo manifestacija onoga što se odigrava iza kulisa, a ono iza kulisa niko nas da ponese. Tako da, bilo bi malo besmisleno da crkva svaki put reaguje za nešto što mi ne možemo da proverimo šta je zaista u pozadini. Ali ono što možemo da radimo, i to je ono što sam pokušao, barem za ovo predavanje, da vam ukažem, jeste da kod ljudi podstičemo tu odgovornost da nisu šizofrene ličnosti. Mi ovde patimo od jedne teške šizofrenije. Dakle, ljudi koji su hrišćani, u jednom momentu, u drugom momentu su profesionalci koji izvršavaju svoje radne obaveze, a te radne obaveze mogu da budu krajnje nehrišćanske. Potpuno nehrišćanske. I oni misle da su potpuno pravi hrišćani ako dođu, ako ispostaje taj post, a šta će da rade u svom postu, na svom postu, to ih uopšte ne zanima. Zato sam ovako možda malo reagovao preoštro na post, jer mi se učinilo da smo preveliki akcent dali tome. Bilo bi jako lepo i genijalno kada bismo doživjeli da pitate čoveka na ulici da li je ovaj hrišćanin, a da ti on kaže, e da jeste, taj čovek se trudi, zaista pomaže, pun je ljubavi, nikog nije odbio i tako dalje. Dakle, da to bude nešto čemu se prepoznajete, pa da onda imate i političare koji
kad je svestan toga da je hrišćanin, da je svestan i toga šta radi. I da to što on uradi nešto loše, da ga nikakav post neće iskupiti. Jer on time što, mi nažalost nemamo ni tu svest, ali vi sve što uzmete i što mi kažemo on je uzeo, pa nije on uzeo nešto, on je uzeo od vas. Jer to je sve iz budžeta, dakle on uzima od vas i to što je uzeo od vas, to znači da će neko dete ostati uskraćen za neku stipendiju, da će neki mladić ostati uskraćen za neko lečenje, da će možda izgubi život jer neće biti para za neki lek, zato što ovaj ukrao, a on misli da je to ukrao od neke države opet koja tamo krade, pa što ne bi ja krao kad svi kradu, ali moramo razvijati to osjećanje odgovornosti kao hrišćani. A to osjećanje odgovornosti, dakle, proizilazi ne iz tog religijskog shvatanja hrišćanstva, nego iz tog životnog shvatanja. Dakle, nemojte dozvoliti da budemo šizofreni. Šta god da radimo, da imamo svest o tome da je Bog sa nama. Dakle, šta god da radimo. Pa i u politici, i na poslu, i bilo gde.